Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Imom. Ljudi, stigli smo do 47.000 subscribera, jako brzo, i opet otvaramo 47 kutija za 47.000 subscribera. Ja da otvaram kutije sam ne mogu, iz prostog razloga što mene ne kinja dovoljno kao ovu mladu damu koja će upravo da uđe u kadar. Jaj, da sam pomerio stolicu, kako bi bilo dobro, ljudi. Otvaramo kutije ponovo. Što si me nabola stolicom, retarde. Nisam tebe, nego sam tvoju stolicu. Moju stolicu, ti maltretiraš moju stolicu. Jel, šta ti imaš proti moje stolice? Jebi stolice. Ajde da ne dužimo, ljudi, da uđemo. Konačno otvaranje ovih kutija celih, ljudi, 47 kutija sam spremio za 47.000 subscribera na Bomere Kadar. Kako njoj odgovara, hajde da krenemo. Let's go. Let's go, spremili smo sve, ja sam na Šumaru, kao neki znate da imam Šumar account, neki ne znate da imam Šumar account, imam koliko god hoćete accountove, koliko god hoćete kutija. Prema što uđemo u otvaranje, jako bitno da vam pokažem koliko zapravo malo skinova imam na ovom accountu. Znači samo neki koliko, 474. Samo sića nakon. U poređenju sa nekim drugim accountovima. Tako da sam spreman da dobijemo neke dobre skinove fore. Kod ovog akaunta i on je bio Riot Unlock. U momentu kada sam igrao za Navi, ako se ne varam. Ili možda pre Navija. Tako nešto. Sve u svemu, tada sam dobio sve skinove koje su u shopu. Izgleda su oni izbacili jedno 500 skinova. Ni manje ni više od tad. Tako da, hajde da krenemo. Prvo muško, 10 komada. Let's go. Let's go, let's go. Hoho, jedna kutija. Vayne. Opa, Niko, ovo je lep skin. Ovo je lep skin. Njonkaj. Mjau. Jesmo dobro dobili i prošli put bili, ja? Pingu. Vidi kako sladak. Svi dobijaju taj var, dajte dalje. Vidi kako je sladak. Oj, var ću da koristim, ovaj će napravim sigurno. Ovaj var da koristiš. Kakve vardove dobijam, ljudi. Ne, to je sve najlepši. Ne, aj ovaj kuka, better cast. Ne, ovo je najlepši, bro. Koliko sam Vardova dobio? Ajde, Vard Unlocker. Vard Unlocker, Mićo. Uuuu, familija. Familija. Kak tvoja familija? Pa dobro su svi, kako su tvoji? Wakanda forever. Sa ti? Opet si dobio to. You fell. Let's go. 10 po 10. Ja sam dobila 14, samo da znaš ti si moja 13. Ajde računamo sad koliko kutija otvaramo, zapravo sam 2 smo dobili do sada. Da. Silas! Što je govorio, vratno nemam Silas na ovom akauntu. Opa! SSG! SSG! Hardseeker, vidim, to sam dobila od Riot. Sviđa kakve sisi ima u okviru, u srcu. Nisam, ja ne gledam u sisi Alexa. Zašto ne gledaš u sisi? Zato što imam tu edega. Haa, zato ti ne gledaš jer nemaš svoje. Loša par. Smogdej Malzahar, Arcade River. Hoppa, ovaj skin je do ja. Lunar Empress Lux. Tako je, ajde još malo da ti kenja. Još jedan Pengu. Kako je sadak? Ja sam kao malo djete. Hit the key. Dobro. Da otvorimo Gemstone. Hoppa, hoppa, idemo drugi put Gemstone. Gemstone. Ali Gemstone u okviru kije, ja samo takve Gemstone-ove dobro. Samo takve. Ovo je prvi na ovom akauntu, da povidim, nemam Gemstone-ove. Aha. I dobio si Dupengu. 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 Šta? Okej, 10 sad ja. Sve po 10, ljudi, ako niste, i dalje lajkujte ovaj klip, subscribeujte se, na svakih 1000 subscribera otvaram jednu kutiju više, tako da 46 smo otvorili, mnogo vam se svidelo, evo ga ovdje klip, sad otvoramo 47. Na sljedećih 48.000 subscribera otvaram 48, ja otvaram bre, Benji. Ajde, mnogo kenjaš. Mnogo kenjaš. Okej. Treći čest. Jorik. Jorick. Head Mistress Fiora. Lepo, lepo, vidiš, lepo. Ajde bre! Hrtike, crnja. Sunce li ti jebem, aha. Dobro, dobro. Ali ovo je crnja gej. Nije, ima ženu, brate, ja volim te ovo. Pa ne, nego na ovom skinu mi izgleda. A nije, to je Hardseeker, traži moje srce. Frost Bat Irelia. Ne vidi se tu, džaba gledaš. Bill Gerard. Bill Gerard, a mi kako je besan je ovo te, a? Pa iskopano mu oko, retarde, ja bi bila besna. Davaj oko. Candy Cane, ovo ćeš da pojedeš, ajmo dalje. Dobro.
Kako sam Vardova dobio? Ja u životu nisam dobio. Ne znam zašto dobio. Vidi ovaj Vard! Arcade, ajde. Vidi ga kak' je. Šta je, ja u životu nisam dobio ovako Vardova. Hvala Bogu, ona je dobila gemstone, ja nisam, to se podrazumeo. Nema zvuka, Nina, jesi glupa. Dok se otvara. Jedino ko si isključio defekt sound effect. Nema zvuka. Neko je zajabao zvuk. Nikolina, sram da te bude. Ko otvara satilija? Ja, brate, ti si sad otvarao 70 vardova, ja ti sjebam. Dobro, ajde, sad imamo zvuk. Sad je full doživlje, ljudi. Znači, prve kutije su bile bez zvuka, sad će nam skenje za sve pare. Brand? Dino! E, čekaj, stani! Na govnu si Zina, neće mene da sjebe više, haha! Ajde. Govna, jel? Ne može mene da sjebe više. Program namjerno! Program? Vi kako lepo izgleda. Učio taj skin jebate. Vidi si, ne gledaj, vrati. Sve žene dobijamo. Gledaj, vrati. Ja ti kažem, New Kenya ljudi za sve pare. Ja ne znam da li ona jednom dobila loš skin. Evo, ovaj nije nešto. Huhuhu! Ovo ne liči na svina nikako. Pentakill! Znate kakve pente pravim? Vidjeli ste sigurno kako sam napravio pente. Pulse fire, ba. A kako voko Vardova? Bez Vardova, brate. Šta se dešava? Sad je dobio pravi džem. Ljudi, vi kapirate da ona svaki put kada otvara dobija gemstone? Dva. I na brošku kada si kod mene dobila gemstone? I na svom. I na svom si dobila dva gemstone. Samo kod Sara. Sara je sama pritiskala, ona je kriva. Ajde, kako samo 10? Aha, mi smo već otvorili do sad 40 i ove... Pa da, da. Ajmo zajedničkim snagama. Ali moj prst je bio, hopa, dve kutice, idemo. Zek, dobro, dobro, Yasuo, naravno Yasuo meno i to mora se o... Tundra! Sranje skin. I ovo sranje skin. Vidi kakvi je meda. Ovo je dobro skin. Evo, ovo je dobro skin. Ovo je dobro skin. Vulkanik! Sranje. Dva hekse hijeda, otvorimo one dve kutije. Be happy! Come at me bro, come at me! Unlock permanent. Opa, dve sam dobio permanent ikonica. 2015 ikonica. Dimo, let's go! Tako da promijenim ikonicu. Dobio sam Tita iz 2015. Oću mošacimo koju ćemo ikonicu. Inače, na ovom akauntu nisam igrao, završio sam kao platina. Double boosted. Ajde, otvaraš ide. Otvori jednu master ako hoćeš. Budi master. A ne, imaš... Dva kije. Dobro, okej. Master, kutija! Da, da još jednu kutiju. Još jedan kij. I... Okej! Ovo je bilo 52, sad imamo 53 kutije da otvorimo. Ajde, otvori još jednu master, ajde. Još jednu master. Da, okej. Oka! Puca puška, ubi duška. Kurčina i ostala još jedna kutija. Za mladog double aima koji će dobije gemstone. Ili drive and drive. Ali ja sam nam ne otvaramo ovo, ajde, otvaraj. Ne, ovo je isto za sve. Dobro, nema veze, ovo dobro smo svašli. I Vanilla Champion. Vanilla Champion, grupa, kled, dobro. The Mighty Jack, staj iskin je dobro. Opet mjau kaj. Mjau. Defender low na stranje. Defender, ajde otvaramo. Jaja. Jaja. A ovo jaje dok pukne, brate, 17 godina prođe, majke mi. Pa kornjačica. Pa vidi, kornjačica. Pa onako je. Šta je onako? Snijela, šta znam. Dobro, ne može još nešto da otvaramo ovde. E, sad ljudi, za ovaj klip nemamo mnogo skinova, rerolovat ćemo ih jako brzo. Da znamo šta hoćemo da rerolujemo, šta ne. Znači, kreda, žao mi je od valjotka, brate, kreda leti. Ovaj Tundra Fizz ga već imam, već ga imam. Champion na to i vulkanika imamo. Ja idemo, prvo pa muško! Ajde. Opa, ni da Riza, brata, dobro ima. Snowbunny, da imaš sad za ovu Ziku. Mislim da ovaj imam, jel' tako? Trebao bi da imam i Ziksa ovog.
Ijem i mjauka. Dva. Aj, puci. Mjau, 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 mjau. Kaj! Nice, ovo je dobar skin. Bright cam. A, Dina. Aha. Dino? Dino. Nego ono si Zino. Imamo ga. Ovoga ono nemam. Bar da imamo, on nije nešto. I... Harcike. Imamo ovu bat, Frosty Rarija bat. Frostbat. Okej. Okay. Ja svaki put dobijem ove esence. Ja utimam s 7000 esence. Koliko dobar skin. Definitely not. Definitely. Imam i ovaj. Ovaj nemam, ovaj nemam, ovaj imam, ovaj nemam. Aj, nijem Gragasa, brate, ja sam isti Gragas. Oktoberfest. Oktoberfest. Oktoba. Festival Kasadin. Opa. Oktoberfesta na festival. Mislimo na festival, a? Activate, activate. Und, ovaj već imamo, a on je kao skuplji. Pošto je ovo nijem. Koga imaš, to će ti. Aj, to što kažeš. Ajde. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. Huuu! Let's go! Marš napolje! Nema project skin! Hahaha! Tražim da je kupim ove skine. Ništa od toga, druže. Znaš kako ću da igram na ovom akauntu? Ima se da pucam rakete, onako project, pa pa pa! Jer ona nije dobra, ljudi. Iako je legacy skin, ne sviđa mi se Ronic, ima mnogo bolje skinove. Ovo će biti posljednje otvaranje skina, a vi dole u komentarima obavezno pišite koga da napravimo od ovih heroja? Znači, koga bi vi napravili sa esensima? Ajde vidimo šta ćemo dobijemo. Uuuu, do jaja, Kha'Zix, obožavam da igram Kha'Zixa. Ovo je bilo ozbiljno otvaranje, ljudi. Dobili smo toliko ovih skinova koje sigurno pravim, znači, sigurno ću da napravim ovaj. On je ono 1x1, to znam. I napravit ćemo sigurno one što sam rekao, mi se mnogo sviđa ovaj pingvin, tako da... Kakva kidalica, kakva kidalica od otvaranja, Nikolina! Nina! Dođi, bebo! Znate kako mene plače kao... Nina! Sad ću me da dovedem. Nemojte ništa se brinite, moramo se odživimo, inače... E, i to je bilo to, ljudi, za ovo otvaranje. Nadam se da vam se svidjelo kako je vučemo po podu i kako otvaramo ove broken skinove. Iskreno, mnogo mi je drago što sam dobio mnogo vardova. Tako da ako vam se svidio klip, obavezno lajkujte, subscribeujte se. A što još, da možete ili njen kanal, evo pošto je jako tužno što nije dobio project. Jinx i neće ni dobiti ništa TRP za tebe, bre. Mi ljudi se gledamo u sljedećem klipu već sutra, kad ću vam reći gdje ću, šta ću raditi za sljedeću sezonu. Znači da se pozdraviš. Ćao. Ćao. Thank you.